Koncertna sezona Filološko-umetničkog fakulteta nastavljena je u petak 25. novembra u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije. Publika je na trećem koncertu sezone imala posebnu priliku da čuje nastup kamernog orkestra Filuma koji se predstavio izvođenjem dela Mozarta, Griega i Britna. Najpre da kažem da je inicijativa potekla sa Katedre za kamernu muziku Filološko-umetničkog fakulteta i naša ideja je bila da kroz jedan intenzivan rad u toku jedne radne nedelje prikažemo studentima ceo proces rada u jednom profesionalnom kamernom orkestru. Nadam se da smo u tome uspeli, nama je bilo jako uzbudljivo i mi smo spremili jedan program zapravo sa idejom da se svi studenti angažuju na tom programu, da pokušaju da što više nauče o zajedničkom muziciranju i nadamo se da će biti uspešan koncert. Koncept koji stoji iza realizacije koncerta i kreiranja kamernog orkestra Filuma se pokazao i kao veoma vredan i dobrodošao među studentima koji su nastupali u okviru ovog fakultetskog ansambla. Za studente je od velike važnosti rad u kamernom orkestru, s obzirom da radimo nešto što nismo navikli na individualnoj nastavi. S druge strane, priprema nas na naš budući rad. Većina nas bi voljelo i verovatno će raditi u orkestrima, kako kamernim, tako i simfonijskim orkestrima i dosta je važno za nas. Koncert kamernog orkestra Filuma je po svemu sudeći bio prijatno i lepo iskustvo kako za publiku, tako i za izvođače koji su činili ansambl, pa čestitkama za prvi nastup pridružujemo i iskrene želje za uspešan dalji rad i veliki broj zapaženih koncerata.